nacionalni dohodak je oko $20.000 po stanovniku, u zadnje 3 godine zaposleno 400.000 ljudi, odliv mladih ljudi u inostranstvo je potpuno prekinut, stiglo je neograničena količina investicija, sve kulturne manifestacije institucije rade fantastično, otvoren je Narodni muzej, Narodna biblioteka, napravljeni su kilometri i kilometri novih autoputeva, eto, takva je situacija. Kamo lepe sreće da je tako? Pa to je, da, u Apsurdistanu je tako. Mislim, ovde znate da je situacija više nego stravična, ali bukvalno stravična, to nisu eufemizmi. E sada, zašto je stravično? Zašto su ljudi dovedeni na ivicu, dakle, samopoštovanja, to je ono što je najstrašnije. Ljudi se samopovređuju, ostaju bez posla, gladuju, ležu na šine, lišeni svake vrste pomoći države, lišeni lepe reči, lišeni saučešća, iz tih crnih Audija, očito da crna stakla sprečavaju pogled objekcije, a s druge strane sprečavaju prodor emocije unutra, tako da imate samo odnarođenu vlast koja ima fantastičan alibi u svetskoj krizi i s druge strane gomilu nesreće i ljudi koji ne vide izlaz ni u čemu, osim u samopovređivanju ili ako, ne znam, imaju neku ideju o tome da su relativno ili apsolutno mladi dobu negde u inostranstvu. Čak ste primetili po Beogradu billboarde koji su do te mere uvredljivi za jedan grad, za jedan narod. Otprilike billboardi reklamiraju jedan univerzitet, a slogan je završio univerzitet i pali preko grada. Gde vidite izlaz iz trenutne situacije? Samo u promeni vlasti. Nemamo drugi izlaz. Dakle, ako neko vozi jedan autobus, vozi ga nesigurno, ne zna da ga vozi, pijan je, vozi ga sporo ili ga vozi prebrzo, toliko da je stvar već postala jako rizična, a govoreći i ponavljajući stalno jednu mantru da će stvari biti jako dobro kad se stigne u stanicu, a ta stanica možda bude Evropa, možda bude Lapovo, sasvim svejedno, onda tom šoferu ne treba verovati. Ne treba verovati ni šoferu, ni kondukteru, ni svim ljudima koji participiraju u toj vrsti sulude i potpuno bezmozgaške vožnje koja je jednako samoubistvena, jednako škodljiva i nju je potrebno što pre završiti. Nisu izbori kraj sveta, zajedno toga. Zašto je ovde do te mere toliko potrebno biti u vlasti? Zašto se moli Bog da se ostane još dan, još dančić na vlasti, još sat, još satić? Nemoj se da će oni misliti na vratima, ako noktima, pustite me još 2 minuta da budem ministar. Prosto, znate, vlast je teret odgovornosti i obaveza, da je služenje jednoj ideji, jednom narodu, jednom projektu. Ovde od toga više nije ostalo ništa. Kad realno treba očekivati izbore? Pa ja bih realno očekivao juče da se ja pitam, ali upravo govoreći o ovome malo časa, toj tezi da se na vlasti ostane što duže po svaku cenu, da se dočeka ta spasonosna kandidatura za Evropu, a da vas podsjetim da je jedan od lidera sadašnje koalicije svoje vremenu u kampanju govorio može li se patriotizam sipati u traktore? Moj odgovor na to pitanje je kontrapitanje, može li se kandidatura sad sipati u traktore? Dakle, da se proda Telekom, da se upumpa nešto u izbore, plate, da se napravi dobra kampanja, da se uđe u kampanju sa novim Mihajlovićkim lažima. Eto, to je, tad će biti izbor. Ja lično mislim da će izbori biti verovatno što kasnije. A što kasnije, to gore po vlasti. Da li Demokratska stranka Srbije realno ima neke kapacitete da obezbedi građanima Srbije bolji život? Postavite pitanje čovjek koji je stranački opredeljen i emocionalno opredeljen. Ja sam član Demokratske stranke i sve zamislite, moj odgovor ne. A kako da ima? Demokratska stranka ima odgovor na sva politička pitanja. I ta politička i kulturna i ekonomska i nacionalna demografska pitanja su i na sajtu stranke i štampano u programu. Dakle, mi se čak, koji se kaže, imamo višak politike i višak ideja. I ja, ako pogledate kvalitet ljudi u Demokratskoj stranci Srbije, to je potpuno elitna i elitistička stranka. Našu stranku čine elitni metalostrugari, elitni zemljoradnici, elitni mesari, elitni lekari, elitni akademici, dakle, i tekako smo u stanju da Srbiju uvedemo u nešto što bi podrazumevalo svaku vrstu preporoda, moralno, političko, poetičko, filozofsko, ekonomsko. Na kraju krajeva, ovo što ja govorim sa najbolje pravnim tvrdnjom da je Demokratska stranka Srbije bila na vlasti i narod Srbije se i građani Srbije sećaju kako je bilo kad je Demokratska stranka bila na vlasti. Nisu cvetale ruže, živelo se u jednom turbulentnom sistemu kakav je i današnji, ali su plate bile
radošću dolazim ovde, zašto ja imam, izbora sam i 4. put sam ovde, prosto, i ja sam Vojvođanin i ja volim prosto licu, meni je Srbija otadžbina, Vojvodina zavičaj, ovi ljudi u Odžacima dele te stavove, te ideje i svaki put dođem sa velikom zadovoljstvom. Hvala. Moram lepo vremena. Imamo jedno pitanje, po vašem mišljenju, zašto je izabran baš ovaj trenutak da se pokrene kampanja protiv predsednika vaše stranke Vojislava Koštunice? On se uvek bira, on je već tradicionalno, već nekoliko godina martovsko-aprilskim terminom, jer se to poklopi sa tom tragičnom smrću pokojnog doktora Đinđića i onda se na tim televizijama koje, dakle, misionare, da, u ime nekih drugih ideja, u ime nekih drugih država i nekih drugih sistema vrednosti pokrenu te kampanje protiv Koštunice, a razlog je vrlo prozrečan. Koštunica i DSS su jedina barijera i jedina brana tom srudom konceptu da Evropa nema alternativu, da NATO nema alternativu. Koštunica i DSS su jedini ljudi u ovoj zemlji koji tvrde i dalje da je Kosovo i Metohija, srpski Jerusalim, da nema cene kad je obraz i čast otadžbine u pitanju. Eto, to je razlog tih strašnih napada koji svake godine sve gori i gori, ali se i odbrana